ćemo da gradimo novu kuću, gradimo novu kuću. Sad ću lijepo ću sad da pokupam. Više nećemo živjeti u ovoj tu jazbini, nego ćemo da idemo gore i ovdje ćemo živjeti. Mnogo lijepo. Tu. Ovo ćemo sve morati poravnati, zato što mnogo ružno ovako izgleda. Će nam gore kuća biti, tamo će nam biti maj, gdje ćemo da kopavamo. Spojimo ovo preživljanje, stavimo oko 50 epizoda. Ako nećemo toliko, stavit ćemo ih ne znam koliko negdje malo manje. Tako. Još malo. Ušlište te zemlje. Ljudi ovako. Evo sada je dobro. Ljudi, evo mi. Da se bacimo na posao. Samo malo da izađem ovdje i samo malo to postavim. Govor neka će da bude ovdje. Tako da tu raste. Evo da ću vam radimo kuću. Pa, mama kako tata došao? Nisam bitno. Ja sam sada nešto pogrešio, ljudi. Joj, ne. Pogrešio sam. Sad radimo dalje. Ma nije to bitno što smo mi pogrešili. Kad će biti kućica, idemo dalje. Pa dosta je velika. Za početak. Evo ovako. Ovako će biti velika. Za mala je, svejedno. Ja sam planirao malo veću, ali ovako na kraju ispala. Joj, ne. Šta sam ja sada uradio? Što sam glup. Znači, šta sam sad uradio? Ja sve da ispala da... tako. Ovo će neka mala kućica. Proširit ću vjerojatno, nije 100%. Lako će da bude tako. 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 Evo kako. Sa strane će biti 3, ja mislim da je tako tu jeste. I ovdje će biti dvoje. Kuća u stvari neće možda biti vrata, a vrata će biti ovdje. Znači ovdje neće biti nikakvih prozora. Kaj bu za ručak? Kaj bu? Aha, meso u fini pereći od mrkvice i cvjetaču. Ne, meni ne bu stavila cvjetaču, dobro? Jer ja to ne volim. A krompir voliš? Da, ali cvjetaču ne. Kaj je to? Karfiola je cvjetača? Ne u kaj. O, pa to... Od kad to ne voliš? Mrzim brokulu i to oba dvoje mrzim. Mrzim brokulu i karfiolu. Kaj svaki put jedem onaj juhi koji ja skuham od povrća unutra? Kaj? Kaj gana? Ali volim, ja volim jedino. To jede! Jedino... Dobro, no nema još o tome. Evo moram to staviti. Dalje.
Pa dosta je to. Malo kućicu, čak i previše. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Da, ljudi, ajmo dalje. Sad bi ovaj sad planirala da radim kućicu. Evo, kad napravili smo kućicu, jupi! Sad ćemo da razbimo, pošto mnogo ružno izgleda. Tako da sada ne vidi jako. Evo, to je ta kućica, mnogo je malo, znam. A rekao sam da ću da je pravim malo, rekao sam neću biti onako ogromna. Ste vidjeli, očekivali. Sad ću da razbim vrata baš. Tako. I to ću gore da preselim. Pam! Prošit ćemo na tu kuću. To je 100%. Napreselim tamo krevet. Ćemo mi da sam lijepo, ćemo se mi preselit. Evo ovdje. Tu vidite krevet. I štiti mnogo. Pečnicu i razbit ćemo crafting tablu. Tako da probamo. Moći ćemo razbiti ovaj chest. I sve što je unutra u njemu. Eto. Unutra u njemu. I tako. Više nećemo živjeti u ovoj kućici. Idemo gore, to sve preselit. Uvrti. Što teško. Ne. Ja sam nešto dobio od pauka. Ne. Evo ga ovako i ovdje. Osvetlim izvana, mislim ću ne bi neka čudovišta stvarala. To ja samo mrzim. Ne. Neće biti samo naprijed i unutra. Tu, tu, tu i tu. Tako. Kada bude, ja ću biti čest. Ne. Da bude chest. Chest. I bit će bude u uglu. Tako mi je tako ljepše. Tako ovdje. Ali sad ću sve nebitne stvari rastaviti. Kabel stavim. Ovo mi nije potrebno. Na skoro ništa nije potrebno. Ovo nije potrebno. Ovo. Ovo neka se ostane. Da, ljudi, sad ćemo malo naći pjesak. Ili da kuća bude bez toga. Kako vi želite? Komentare. To je to ljudi što se sve. Pa vidimo se. Ćao!